Srbija je na dobrom putu, a mislim da možemo još bolje, rekao je premijer Srbije Aleksandar Vučić, dodajući da sledeće godine očekuju još bolji izveštaj Evropske komisije. Na pitanje novinara da li američka i britanska ambasada u Beogradu rade na osnaživanju opozicije, Vučić je uz osmeh rekao da ne veruje da to rade, ali da ako rade, mi ćemo im pomoći u tome, jer je to investicija u Srbiji. U obraćanju koje je prethodilo Vučićevom, Devenport je naglasio da se od Srbije očekuje da usklađuje spoljnu politiku sa standardima Evropske unije na putu ka članstvu. To se odnosi na polje ekologije i energetike. Devenport je rekao i da će Srbiji iz predstupnih fondova Evropske unije do 2020. godine na raspolaganju biti 1,5 milijardi evra.